Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Kao što vidite, ja ispred sebe imam polovinu glavice svežeg kupusa. Imam šoljicu, jednu manju opranog pirinča, pola kilograma mlevenog junećeg mesa i od tri struka mladog crnog luka zeleni deo. Začini, to da vam već ne spominjem, znači ima svega i svačega, vidjet ćete šta ću staviti. Danas ćemo praviti jednu lenju sarmu. Da se ne bismo mnogo mučili oko parenja listova, odvajanja, ja sam evo jedan način smislila kako da napravite sarmu, a da se mnogo ne mučite, a da dobijete jedan neverovatno lep ukus. Možete nožem izrezati sitno kupus. Ako vam je zamorno da tako režete, možete jednostavno uzeti ovu spravicu za ljuštenje krompira ili šargarepe i da sa njome jednostavno izrendate kupus. Evo ovako, nakon što sam izrendala polovinu glavice mladog kupusa, krenut ću prvo sa dodatkom soli. Dodat ću jednu kašičicu ravnu soli, uzet ću ovako mega začin i dodat ću i njega jednu kašičicu. Tako da što sam dodala mega začin, dodat ću ovako od tri struka luka mladog crnog, samo zeleni deo. I sve ću to lepo ovako utrljati rukom. Nakon što sam ovako utrljala sa dodatkom soli i mega začina kupus i luk, dodat ću, kao što rekoh, jednu šoljicu opranog pirinča, kao što radite kad pravite nadev za sarmu, s tim što normalno nema tu unutra kupusa, nego ide spolja, a ovo idemo kontra. Znači ide sve unutra. Dodat ću meso. Nakon što sam dodala meso, dodat ću jedno jaje. Imamo ovako prazi luk u prahu. Dodat ću kari. A možete dodati i kurkumu ako želite, ali pošto sam već dodala kari, neću dodavati i kurkumu. Dodat ću džumbir, jednu punu kašičicu. U ovim danima vam baš trebaju i trebali biste koristiti što više karija i džumbira. Dodat ću bibera. I dodat ću ovako ovog miks povrća koje nema. Dodala sam začinsku leskovačku crvenu papriku, ne ljutu. I onda ću sve ove sastojke ponovo lepo izraditi rukom. Nakon što je smesa pripremljena, ostavit ćemo je da odstoji. Međutim, ako imate dosta smese, možete podeliti, polovinu ostaviti u hladnjak, u nekoj čini, a polovinu iskoristiti, sve jedno kako vam odgovara. Ako vam treba više, onda možete sve potrošiti. Znači ništa neće biti u hladnjaku, odmrznete i možete na isti način pripremiti. Pa da krenemo mi dalje. Uzet ću jednu posudu, jednu šerpu, staviti ulje, normalno uključiti
prvo što ću raditi je da onaj deblji deo ili beli deo i još malo zelenog dela crnog luka stavim da se proprži zajedno sa jednom šargarepom izrezanom ovako na listić. Dok se na tihoj vatri lagano dinsta luk i šargarepa, uzet ću jednu posudu u kojoj ću naliti malo ulje, pouljati ruke i od ove mase pravit ćemo loptice. Ređat ću ih u jedan tanjer da budu pripremljene dok se ne izdinsta luk. Tako što se luk prodinstao, dodat ću mladi beli luk, jedno, dva do tri strunka, zavisno koje su veličine. I sad čekajte samo minut, dva da beo luka počne da miriše, da se širi onaj predivan miris. Mogu da isključim. Nakon što sam isključila, ovako uzet ću jedno, dva paradajza. Izvadit ću središnji deo. I izrežite na što tanje krugove. Izrezani paradajz stavit ću na dno posude. Poređala sam po dnu kolutove paradajza. Izrezala sam dva krompira na ovako tanke krugove. I ređit ćemo naše lenje sarme po samom dnu. Veličinu sarmi možete odrediti sami. Evo ovako, nakon što sam poređala moje lažne sarmice, idemo sa krompirom. Evo ovako, poređala sam krompir i šta mi sad ostaje da prelijem, pošto ima pirinač unutra, normalno krompir može da se ispeče, ali pirinač bi morao da se skuva. Treba vam paradajz sos ili pelet od paradajza. Ja ću staviti ovako ljutenicu, jer mi volimo ljuto. Ko ne voli, znači može da stavi normalno jedno 300 ml pelet od paradajza ili sos od paradajza. Stavit ću jednu ravnu kašičicu mega začina i jednu kašičicu leskovačke začinske paprike crvene. Sve ću to sjediniti lepo. I sad možemo dodati vrlo malo ulja, ali ako ne volite, ne morate da dodajete. Ali jednu stvar sam zaboravila, nešto što je jako, jako bitno, bar za nas, a to je slaninica. I pre nego što ja ovo nalijem, pogledajte kakva slaninica, prosto je žalosno da ona ne ide u sarmice, jer u svake sarmice obavezno ide slaninica. Tako da se ja ne bih ogrešila da nema slaninice, evo ja ću da narežem i da listiće slaninice ubacim da one puste jedan lep miris, jedan lep šmek i jedan božanstveni ukus.
A vidite kako je ja lepo zovem slaninica. Baš lepo onako slaninica. Malo šale, nije na odmet, ali je stvarno lepo da se ovako dodaju parčići slanine. Možete od ocko, a možete i ubaciti bilo gde između ovih naših lažnih sarmica, da bismo dobili baš onako pravi ukus jednih domaćih i lepih sarmi. E, sad ovako već možemo da prelijemo. Ja mislim da je sad lepše i da će biti ukusnije. Protresite posudu, da vidite koliko vode ima, jer baš treba da ogrezne u vodi da bi se pirinač dobro skuvao i normalno svi ostali sastojci. Ja mislim da će sad biti sasvim dovoljno. Zatvorit ću ovo ovako i kuvati jedno 40 do 45 minuta na tihoj vatri i dobit ćemo jedne predivne sarme, zaista lenje, bez motanja, ali preukusne. Pa da vidimo naše lenje sarme, kako ih ja zovem. Verujte, predivne su. A u to se možete i uveriti. Ništa brže, lepše, ni ukusnije niste probali. A verujem da nećete, ako ne napravite ovako nešto. Evo, dragi moji prijatelji, kako izgledaju lenje sarme. Sve je tu, kupus je tu. Evo i predivne salatice uz ovako nešto i jedan potpuni i puni obrok za celu porodicu bez mnogo muke, bez mnogo truda. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal. Jedno veliko ćao, prijatelji!